Ja zaista, gospodine Marinkoviću, moram priznati da gospodin Arsić jeste i govori otežano i jeste delovao dekoncentrisano, ali pravo da vam kažem, on meni uvek tako deluje, ja sam mislio da je to deo njegovog stila, deo nekog njegovog šarma, da on pokušava da ostavi utisak takav u javnosti i da on zaista ima ogromne intelektualne napore da govori. On meni tako deluje. Ja protiv toga naravno nemam ništa, ali postoji drugi problem. Problem je to što gospodin Arsić govori neistine. Problem je to što se ne zna da li to gospodin Arsić govori kao radikal ili to govori kao naprednjak, pošto je govorio o različitim periodima, a ideologija i politika te dve stranke su potpuno različite. Znate, ako već govorite uporno o tome kako su žuti opljačkali ovo, opljačkali ono, da bi javnost znala. Ja sam dobacio i rekao, e, vi ste ih sigurno zbog toga sve sad strpali u zatvor. Naravno da niste nikoga. Umesto u zatvore, vi ste ih strpali u svoje redove. Pa više predstavnika i članova istaknutih funkcionera Demokratske stranke u Srpskoj naprednoj stranci nego što je ostalo u Demokratskoj stranci. O čemu vi pričate? To je istina. Možda vas boli. Pre nekoliko dana ističe Siniša Mali, kaže, ja nikada nisam bio član Demokratske stranke. Pa koga briga jesi bio član? Ti si eksponent te politike. Kao što je danas Ana Brnabić eksponent vaše politike. Koga briga da li ona formalno član vaše stranke ili nije? To je ono što je suština. A vi od suštine bežite. I nemojte se vi zaklanjati iza poslovnika. Vi ste toliko moćni, vi ste toliko silni. Vi imate podršku građana. Vi kažete glasali penzioneri za vas. Pa kako vas nije sramota? Otkud vi znate za koga su penzioneri glasali? Hvala. Jeste vi čuli za tajnost glasanja?